Sa 700 dena, znači na 3000... Evo je, stigli smo u Kragujevac. I sad sam tek počela da vlogujem, zato što me mrzalo ranije da pačem. Ali dobro, sada ako ćete pokažu koje sve tu... Pozdrav ljudi, volimo vas! Ćao, subscribe, ćao! Dobro jutro! Ne znam, Mario, to je normalno zbiranje, moći se platiti. Ne znam što će biti još interesantno da se snimam. Ne, subscribe na... Kako jedemo pljeskavicu jedino. Stuberi, subscribe. I pogledajte ko je stigo. Ja sam stigla! I sad smo zeli da jedemo. Da. I uzela je Jana, evo i svetlimo s patikama, baš sad i ne vidim. To smo se posljednji put videli kad smo se vratili iz Slovenije. Da. Posljednji put, zato što ona ne želi da dođe kod mene. Ode akreditacija. Otpala mi akreditacija. Ajde, isključujemo mi patike pošto će... Da se isprazne. Da isprazne. Ja sam ih punila, ali... I sada idemo da se slikamo. I sada idemo da se slikamo. I sada idemo da se slikamo. Inače, ja nisam malo gledala da stavim ovaj karmin i onda sam uzela, pošto su mi kao gledala na očar, onda sam ovaj tako stavila. Što mi idemo kod autobusa? Pa idemo da se slikamo. Tamo? Da, idemo da se slikamo negdje. Vlog, vlog, vloga, vlog. Ćao ljudi! Dobrodošli u novi vlog za Zubir i Vatre. E, Miloše, sad brzi mene snimao. Imam još jedan 3-4 sata da skupam. Marija, ne vidi se. Marija, ne vidi se. Da, dobro, vidjeli ste. Evo ga i Miloš da bude u vlogu. Snimite njega. Šta je ovo? Ovo je desno. Pošto on mene snimao kad se me stavljala iz nekih čudnih uglova, tako sad smijenjaka sam snimila. Ajde, Bono! Ajde, Jano! Ajde, kurno! Konja, dobro! Ajde, Jano, bre, daj! Ali boli? Malo, brate. Suze mi ide, znači, majke mi jako dranicu. Vidi ovu kopalost neba. Uzdišeš, uvlačiš vazduh i pritiš. Ne žalim. Ajde, Kinga. Ajde, Kinga. Ajde, Kinga. Ajde, Jader. Reci. Ali kroz to uvlačiš. Kinga, Kinga. Kinga, Kinga. Kinga. Biga mi išao! Udavi se! Ne, ali sad možete da položu. Biga, biga! E, pokušala je! Ajde! Pokušala je, ali nije. Nije uspjela. Arano, sramota, Kiko. Samo uvlačiš vazduh. Ne, napravio fotoshooting jučer. Ne mogu, ne mogu. Kika me ispalila. Pika? Samo iskuliraj vlog, opušteno. Kao da nije vlog, ja sam skinuo. I krenuli smo na destinaciju za slikanje, koja ne znam ni gde je. Jedan minut odavde. Verovatno. Mogli smo peške da idemo. Verovatno. I krenuli smo. I da. Danas krenuli smo na slikanje. Očigledno u neku školu. Gimnazija. Jee! Vraćamo se u mlade dane. Ja sam vraćamo. Davno nekad bio u gimnaziji. Malim Kika. A pre nisi dala, ni da gaš pika pika. A sad mi će... Evo, sad samo. Ajde. Rekla si ekskluzivno samo za Stuber. Drugog Pokemona za njen vlog. Ne, interesno. To će biti copyright, ja ću prijaviti. Najbolje znam. Kako kaže Charizard? Charizard. Charizard. Aha, vidi ovo, Marija razmora. Charizard. Ne, ja sam zapravo gledala Pokemona kad sam bila mala. Ja isto. Ja sam plakala kad je Pikachu ono kad ga je... Kad ga šokirao strujom. Da, ali to nije samo se desilo jednom. Da, više puta smo da. A ne tim raketa, brate, mili. A da sam znao kad su bili u šumi i kad je onako palo. Jane i James, kako se zovu? Nema ves. James, da, i ona kako se zove? Ja mislim da je Jane-a nekada. Jesse James, tim raketa. Ali nikova frizura je najče. To mora jedan tak naprimjer. Mrzela sam ih uvek. Ne znam, ona mačkica. Ali mačka je užasna, brate. Mačka je najgora od svih. Imala sam album sa Pokemonom. E, i ja sam imala. Mi smo se furali, brate, sad. Marija, nisi trebala da izmučkaš ovako. Čovječ. Vi našto liči kokola. Ju! 3-4 sad morate skočiti s kokolom. Lazar, evo, Lazar želi da pozdravi svoju sestru. Kako se zove sestra? Saška. Eto, pozdrav za Sašku. Ćao! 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 Vraćamo se u arenu. Ajde! Ja ne znam što da kažem. Milo, ajde ti nešto reći s slikanjem. Šta da im kažem? Ja moram bastiti. Mario, ne znam što da vam pričam. Ajde, imaš puno prilike da snimaš, pošto vi i vaši članovi... Neće da ih puste. ...Stubera ne žele da te puste, nego tu kukura stavaju. Ajde. A ovo ste samo... Ajde.
Šta imaš da kažeš na ovo? Prijatelji, prijatelji, sad ću se trebama jednu drugu. Ja ne mogu da podnesem ovo. Eto, i onda Mila i dalje ništa nije rekao, nego je Sića rekao. Neka klima ili nešto. Ja ne znam, kao i ti, ne znam šta da kažem. Hoću da umrem ovdje. Pozdravljam vas sve puno. Pozdrav. Majstore, možete? Pratite me na Instagramu. Kako se zoveš Mila? Kovačević Mila. Kovačević Mila. Stavit ćemo dole u opis videa. I pratite mene. Au, Mila, ovo ba desu jedan pola. Ti si nebitan. Ja sam nebitan. Ćao ljudi. Ćao ljudi, ukrili smo Mariju vlog. Pogledajte koliko je puno ljudi došlo, pa strašno, gledajte, pustamo masu, juč čoveče, svega dva fana, jao, pa vidi, to su superi, jao. Jana, snimam. Pazite. Ali najveći brisak ikada koji ovaj grad čuo! Sada se mi dešava.
Miloš, Miloše, oduzimaš mi da... Ja prosto drhtim kad te vidim. Da li ćeš češće dolaziti u Kragovec? Srećno patenje. Da čujemo da li zaista da dođe Marija opet. Nisam vas čuo još jednom. Naravno doći ću kad god imam priliku. Pitanje od kada pratiš Betani i zbog čega je voliš? Betani je prva youtuberka koju sam ja pogledala i zbog toga najviše volim jer je ona meni inspirisala da počnem da se snimam i eto, zato malo snimamo najviše na nju i nekako gledala sam je par mjeseci dok sam otkrila da zapravo postoje i drugi youtuber. I evo nas, krenuli smo za Beograd, Novi Sad i Novi Žednik, završili smo ovaj meetup u Kragujevcu, bilo je, znači ja ne znam. Misli kako je bilo. Bilo je nevjerovatno. Znači bilo je super, ali jedino što niste bili dobri što ste gurali ogradu. Vi shvatite, morate shvatiti, mi želimo sa svima vama se slikamo i želimo svima da se potpišemo. Ali jednostavno zbog vaše bezbednosti mi ne možemo da stanemo i da vi nas okružite. Bilo je ok da se nama nešto desi, nije bitno, ali vama će se nešto desiti i u tome je problem. Samo da se ne ljutite što nismo se sa svima slikali i potpisali. Ja sam potpisala. A sve ostalo bilo super. Čuvajte se, Marija Žeženj. Gazi sve. Gazi malu decu. Ne, stvarno, bilo je baš super i jedva čekam da vidim kako će biti u Novom Sadu. Vidimo se u Novom Sadu? Da, vidimo se u Novom Sadu. Uskoro. Da, i onda sad će biti kraj vloga, tako da... Pa. Ćao.